Kaj si ti to zaklopila? Ja. Tako si zaklopila oči, da pokisne kiša. Da pokisne kiša? I samo sam pokralila. A ko nam ovo dolazi? To dolazi Ivana. Ma, a ovo? To je dobro. A to je veselik, kaj? A šta li ti to radiš? Ajde, slikaj ovo to. Slikaj ovo to. Da slikam? Slikaj ovo. Da sam slikala. A gdje ćeš ti to tamo malo, a? Jeli, sine? Gdje nosiš ti to tamo, u kuću? Ne, nego smo posadili sve. Gdje ste posadili? Ajde da vidimo, gdje ste posadili cveće. Ajde. Vas dve u suknjicama, a? Da. I ja. A zvrk? Mama! Nemoj da se prskate. Ova ide. Pa neka ide, voda mora da ide, nemoj da gazite vodu. Šljapate tu, prskate se. Voda mora da ide. Nevena. Nevena! E, ajde, trošak. U trošak u kuću nema da danas ništa. Neću u trošak. Nema da danas ništa u trošak. Uživam u koprivu, ne ostavim. Neće, da ide. Pa neće. Sad ću ovaj.
Ajde, peve pesmicu neku. Ajde. Ajde. Koju ćeš? Koju hoćeš? Ajde. Pevati ti pesmu. Kuca došla? Kakava kuca bre? Šibe! Ko te poslao ovamo? Ko te poslao bre? Ajde, ajde mališa, beži u selo. Beži u selo. Šip, beži u selo. Beži, ne pipaj ga. Ajde napravi nje ruku. Kuče. Kuče. Koli ga je pustio? Samo ga tu ostavim. Dođi vamo, dođi, dođi. Pevaj. A zašto pevaj? Pa pevaj. E, neću. A što pevam ga? Pevaj će da nestane trekaj. A neću. A što? Dosadno mi je da pevam. Ajde, igraj onda. I dosadno mi je i da igram. A šta ti nije dosadno? To si rekao? A šta ti nije dosadno? Nije mi dosadno da se ljulja. Pa ljulje se. Ajde jednu zujkicu, pesmicu iz recitujem. Ajde. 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 Ajde, za ujku valjda hoćeš. Hm? Voliš ti ujku? Pa ajde ako voliš ujku. Volim te, ali... Dosadno mi je pevati. Svaki dan pevam, na ovo snimaš me, ono ovo i samo... Bila je... Eno je tamo. Kikina lepotica, ali tako?